Kada je nestala Danka Ilić, javnost je bila na nogama i niko nije mogao da poveruje šta se dogodilo. A onda je isplivala vest da je devojčica ubijena, a to je dodatno šokiralo celu Srbiju, ali i Balkan. Naravno, mnoge javne ličnosti su i komentarisali sve to na društvenim mrežama, ali ovoga puta Seka Aleksić na društvenoj mreži Twitter napisala je: na TikToku ima toliko klipova u vezi male Danke. Ljudi, šta je sa detetom? Rekla je Seka Aleksić. Danka Ilić nestala je, onda je javljeno da je ubijena. I apsolutno svi u Srbiji i svi na Balkanu su plakali i bili su mnogo tužni zbog toga. Sutra, 5. jula, zakazano je i saslušanje tri nova svedoka. Šta će oni otkriti, to ćemo saznati kako vreme bude odmicalo. Da li će napokon se pronaći telo Danke Ilić i da li će se napokon saznati cela istina? Šta se zapravo dogodilo devojčici? To ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, jer za sutra, 5. jula, u 10 časova, zakazano je saslušanje i tri nova svedoka.